Nije bilo prijatno. Kao i svaki nedelje u realitiju Elite, došao tim talentovanih frizera koji će pojedinim učesnicima koji su znali da uštede novac i izbore se za svoje mesto, obezbediti nove frizure i omogućiti transformacije. Milena Kačavenda odlučila je da počasti sebe novom frizurom pa se ujutro nacrtala u salonu kako bi na svom fizičkom izgledu napravila promene. Naime, Milena je do sad uvek nosila ravnu ili vezanu kosu, a danas je frizerki tražila da je napravi lokne i posvetli joj boju. Kačavenda je ranije imala tamnu brown kosu, a sad ju je prošarala sa svetlijim pramenovima koji su joj osvežili izgled. Iako je Milena u petoj deceniji života, ona važa za jednu od najatraktivnijih učesnica reality elita, na koju su mnogi muškarci bacili oko i pokušali da krenu u osvajanje, ali im se nije posrećilo da je privuku kuminu pažnju. Onda se tom prilikom požalila frizerki da joj kradu četke, te mora da ih krije.